Možete objasniti zašto ste danas tu ispred zgrade Županijskog suda i zašto držite ovaj taj natpis? Znaš šta, nije mi baš da me na tu izjavu neko onaj... A dobro, ali želite uputiti neku javnu poruku, stojite na javnom prostoru ispred zgrade suda i držite taj transparent, jel? Da, ali sad čuješ da sad se meni dovoli da ja nekoga... E, dobro, čuli smo da ste nezadovoljni sa nekakvim presudama, ali tako? U pitanju je odvoz smeća bio, jel? Niste htjeli plaćat, grad vas je tužio, izgubili ste spor, jel? Ja sam izgubio spor, ali zakon je na moj strani. Aha. Jer sam tužitelj navodi u tužbi koji je zakonski način plaćanja. A ovi navode da ja moram zbog drugoga platiti, zato što sam vlasnik, a ne zato što zakon kaže da se mora tako naplaćivati. Dobro, zašto ste danas odlučili se na ovakav vid prosvjeda? Ha, ja mislim da treba digniti glas. Treba digniti glas. To se ne radi u velikim novcima. Nisu bitni novci. Nego bitno je to da mi plaćamo neke ljude da rade, a oni ne rade. Kradu nas. I mislim, mi svi to vidimo i niko se ne buni. Nerad i sve.